Poštovani gledalci, bezmalo dva meseca nakon što je konstituisan novi saziv Skupštine opštine Kladovo, održane su 4 sednice lokalnog parlamenta. Usvojene su odluke od kojih se očekuje, kako se kaže, da poboljšaju kvalitet života svih naših sugrađana. Da li je to nova stranica u razvoju opštine Kladovo, zna Radova Naređena, predsednik Skupštine, moj gost, on govori za emisiju Aktualno. Želim vam dobroveče i na početku ovog razgovora malo da pojasnimo gledalcima. Ako u redovnom nekom godišnjem periodu imamo 6 do 7 sednica Skupštine opštine Kladovo, a do ovde za 2 meseca imamo 4, koju poruku ste nam poslali? Prvo, dobroveče gledalcima, dobroveče vama lično, dobroveče svim građankama i građanima opštine Kladovo. Pa mislim da je to suština, da lokalni parlament, lokalna skupština treba da ide u susret građanima, u susret rešavanju problema i ne sme da koči skupština opštine, da određene odluke ne bi bile donošene, da se to čeka po poslovniku 90 dana za sednicu, pa da onda imamo sednice sa 30, 40 i više tačaka gde su određene i krucijalne. I svako kašnjenje u danima pravi problem kasnije u mesecima. Prosto, mislim da ovaj saziv skupštine, da ovaj dogovor koji smo napravili, nailazi na razumevanje i da ćemo uspjeti da rešavamo i dalje na taj način probleme i donošenje odluka koje su veoma bitne. Znate, ako je pitanje jedne odluke koju targira određeno javno komunalno preduzeće i ako mi sad sačekamo, na primjer, u septembru sednicu, pa šta će raditi komunalac do septembra? Jel treba da čeka odluku skupštine i odbornika? Ne, mi ćemo, ako treba, sa jednom tačkom dnevnog reda izaći i to ćemo rešavati, raspravljati, donositi odluku i da bi onda određena javno-komunalno preduzeće, određeni drugi sektori koje targira lokalna samouprava mogli da sprovode svoje odluke, da rešavaju i da kasnije prosto opštinska uprava i svi segmenti lokalne samouprave mogu da odrađuju svoj posao kvalitetno i efikasno. Prateći vaše i aktivnosti Skupštine opštine Kladovo, nekako uočio sam da na sednicama dominira jedna konstruktivna atmosfera, ima tu i za i protiv, međutim, čini mi se kad su u pitanju te bitne odluke da se sve lakše dolazi do konsenzusa. Mislim da je to veoma značajno za nas i značajno za nas kao političke faktore u lokalnoj samoupravi, odnosno u Skupštini opštine Kladovo, postoje 3 političke opcije. To je Srpska napredna stranka i to je grupa građana, dr. Boris Petrović i Socijalistička partija Srbije. U koaliciji su Srpska napredna stranka i Socijalistička partija Srbije, a grupa građana je u opoziciji. Ali jednostavno svi ti ljudi koji su tamo, svi odbornici, mislim da razumeju vreme u kojem živimo, mislim da razumeju ono što nas čeka i mislim da razumeju sve ove godine koje su za nama. Tako da prosto nije to truli kompromis, nije to neusaglašavanje, nije to suprotno glasanje. Čuli ste sami, diskusija ima raznih, ali mi dolazimo do zajedničkog proizvoda. Ja mislim da ovo sve što radimo je proizvod kompletne skupštine i pozicijnog dela i opozicijnog dela. Nebitno kako je ko glasao, ali ako je sve to u dinamici jednoj, ako je to sve argumentovano, ako je to sve s određenim pitanjima, razumijete, mi u politici nismo svi iz jedne branše, pa sad smo mi eksperti za sve i sva. Tako da je dozvoljeno pitati i ono što možda je neko pitao, pa i ne slaže se sa nekim propisima, zakonima, statutom, poslovnikom, ali je pitao. To je pitao odbornik koga su birali građani. I mi njemu moramo da damo prioritet. Prioritet u zemlji treba da ima odbornik i narodni poslanik. Narodni odbornik i narodni poslanik. Oni donose odluke, njih biraju građani. A sve ostalo ćemo vidjeti što se tiče izvršne vlasti i ostaloga. Tako da naš dogovor je i moj lični dogovor sa šefovim odborničkih grupa je da mi sve ono što sleduje i što je problematika građana gledamo da rešimo, da na vreme iznesemo. Ja zamolim, pošto neke tačke kao što smo imali danas, tačku po hitnom postupku, znači ne možemo mi da izgubimo 11 miliona kod komunalca uslovno da li bi mi danas doneli odluku ili ne bi doneli. Znači mi bi automatski opteretili građane i javno preduzeće komunalca za 11 miliona na godišnjem nivou.
ako ne bismo doneli promenu, čisto da prođe samo ta odluka, prečišćen tekst, da prođe sednicu Skupštine i da se o njoj raspravlja i glasa. Kada ste izabrani za predsednika Skupštine 12. maja, čini mi se, sa skupštinske govornice poslali ste poruku otprilike sledeće sadržine, ne otprilike, nego bili ste konkretni i jasni. Interes Skupštine mora da bude Kladovo i život u Kladovu. Da li se to odvija željenom dinamikom? Bilo je 11. maja, 12. maja Sveti Vasilije Ostroški, a 11. maja smo mi birani. Da, rekao sam to što sam rekao i ja imam pravo na to da kažem. Ja sam četvrti put biran na mesto predsednika Skupštine, što niko u istoriji Kladova nije doživio. Ja nisam ovde biran da bi samo bio predsednik Skupštine i da bi sad nešto tu obavljao ili da ne znam šta bi ja radio. Moje opredeljenje da to prihvatim od strane ljudi, odborničke grupe Socijalističke partije Srbije, koalicionog partnera i ostalih je bilo iz razloga da upravo radimo na ovaj način kako smo se dogovorili, a dogovorili smo se ovo što ste do sada govorili i što smo, čemu smo pričali do sada. Prema tome, ako je tako, radit ćemo. Ako ne, nećemo raditi. Ja nisam želja funkcije. Ja sam sve funkcije od predsjednika mesne zajednice do predsjednika opštine narodnog poslanika imao. Od predsjednika mesnog odbora do člana predsjedništva Socijalističke partije Srbije. Ja sam sit funkcija. Znači, ja nisam gladan za funkcijama, ali ako funkcija ne doprinosi i vaš lični autoritet da vi nešto pospešite, onda je to džabe bavljenje politikom, a pritom vi morate da jednostavno imate toliko tolerancije i da trpite nešto što vam neko sa, što je rekao ovaj jedan od premijera sada iz regiona, sa IQ-om manjim od 85 pa vam pregovori nešto, ništa u životu nije prošlo. Vi ste jednostavno stali na određenu funkciju, na određenu poziciju i red je da to malo sa stepenom više tolerancije pretrpite. Ali kompletno ono što se dešava ili što neko misli da non stop zakira, non stop ne valja, daj mi predlog. Molim te, daj mi predlog. Kako ti to misliš? Ukroji ga zakonski, donesi ga u Skupštinu, donesi ga sam lično kao građanin, ja ću da vidim da to prođe, predložit će ga odborničke grupa, predložit će ga sve odborničke grupe. Ali ne možemo da budemo dekadentni, da idemo sam u suprotnost onome zašto se borimo, a onda kad dođe do nekog rešenja, i da se razjasnimo nešto. Mi sve što donosimo, nije to sveto pismo ili u Indiji sveta krava. Prosto ono u praksi možda naiđe na određeni problem. Ako je taj problem rešiv, da ponovo ta odluka prođe kroz Skupštinu sa određenim detaljom izmene, kao što je po pitanju organizacije taksi službe. Tamo je neko donao državno 2013. automobili pa na gore. To su bogatiji gradovi kao Beograd. Da ćemo mi sad taksistu iz Kladova da nema auto 2005-2007, a zadovoljava normu Euro 3 motor. Zato što je neko prepisao neki zakon. Zato što ne donosi te odluke, predloge. Oni idu od države, idu od resornih ministarstva. Oni dotiču određene delove opštinske uprave. Opštinska uprava ih obrađuje. Dostavlja ih predsjednik opštine veću. Idu na veće. Ne može ni predsjednik opštine, ni veće, ni svi odbornici da znaju svaki detalj. Ali ako je taj detalj stavljen i pogrešan je, ili je na štetu naših građana, a nije u koliziji sa zakonom, pa zašto ga mi ne bismo promenili? Pa kada dođe neko vreme, ja sam rad da nas voze najnovije automobile, da ih lično vozimo najnovije automobile i da taksi služba vozi najnovije automobile. Prema tome, to se vam odnosi na sve segmente organizacije lokalne samouprave. Naravno, na julskoj sednici doneta je jedna veoma značajna odluka po mom mišljenju. To je odluka o osnivanju javnog preduzeća tvrđava Fetislam. Zašto je ona važna? Mislim da sam kompleks Fetislama koji se prostire na 16 hektara i koji smo mi još davno donosili i mogućnosti i projekte i planove. Oni su sada počeli intenzivno da se rešavaju i da se realizuju. Mi dobijamo konture koje su već pri kraju i dobijamo jedan takav turistički proizvod, jedan takav turistički segment, istorijsko-kulturni, sportsko-rekreativni i svekoliko. Znači, to vi, retko ko to ima sada na prostorima u Evropi, ne u Srbiji, u Evropi. Ne može to da sada se bavi time predsjednik opštine, predsjednik skupštine, ne znam ko, pa da mi zadužujemo ljudi iz komunalca, iz turistički i tako dalje. Jednostavno time neko u ime opštine Kladovo, u ime opštine, u ime svih građana mora da gazduje. Da gazduje na primeran domaćinski način. Mi smo skrenuli sa ovim rešenjem osnivanja javnog preduzeća tvrđava
izabrali danas i vršioce dužnosti direktora koji će kasnije razrađivati i sistematizaciju i potrebe koje su sve bitne za kompletnu uslugu koju će pružati turistički kompleks tvrđava Fetislam. To je suština. Mi moramo da počinjemo od nečega. Mi nikada ne možemo da donesemo sve u bocu da bude potama. Znači, krenuli smo od ovoga, sada ćemo razvojem da vidimo i sistematizacijom koliko će to biti radnika, koja je određena sredstva. Mi smo početni kapital od 10 miliona. To je sve u redu da mi krenemo u aktivnosti razvoja, da ne dolazimo, da nam ljudi se slikaju po malom utvrđenju koje još nije završeno, da ljudi prave selfije, da se nekome nešto desi. Šta ćemo onda? Ko odgovara? Pa reći opet lokalna samouprava odgovara. Prema tome, ovo je veoma važno za sve nas, veoma je važno za našu turističku ponudu, veoma je važno da se predstavimo na najbolji način. Ono što uvijek govorim, i mislim da to trebamo svi da govorimo, mi možemo sebi na nivou lokala nalaziti 100 mana, i to je dozvoljeno, i to nije problem. Ali kada prezentujemo nas ka državi, ka Evropi, ka svetu, moramo u najboljem svetu. To vam je kao prava porodica. Pa u porodici svi se mi posvađamo, poljutimo i tako dalje. Ali da kad nam dođe neko, mi trebamo da pokažemo kako nismo pametni i kako smo se mi naprećemo ono što kažu deca sek igre, pa ćemo posle da se svađamo. Prema tome svađamo se u našem parlamentu, odnosno diskutujemo, ako ćemo to da kažemo, svađamo lokalnoj skupštini, svađamo se tamo, dobijamo dobar proizvod koji znači, evo, pokretanje javnog preduzeća, tvrđava, što je za nas značajno. U toku samog rada imat ćemo sugestije koje ćemo usvajati, menjati i doći ćemo do pravog rješenja, na ponos svih građanki i građana opštine Kladovo. Jedan od segmenata koji može doprineti turističkoj ponudi i afirmaciji ovog dela Srbije i naše kraja, naravno, svakako je i Peščana plaža, jedna od najlepših na Dunavu. Godinama je tu bilo problema, nije bilo upotrebne dozvole, međutim, to je sad ostalo iza nas i to praktično može da bude, kako vi rekoste, tamo na plaži tog dana, naša Boka Kotorska. Pa ceo naš krajolik, to je neko rekao u vašoj emisiji još 2003. kad smo bili SCG, neko od onih rukometaša u reprezentaciji što su igrali, pa bili su to u hotelu Đerdap, i onda je neko pomenuo kad je izašao da daje intervju, vama je baš davo intervju, pa je rekao, jo, ovo me posjeća na moju Boku. Pa prema tome, kad pogledate ka hidroelektrani gore uzvodno u Dunavu, pogledate kapiju Evrope Đerdap, vi vidite u stvari gde živite i koliko je to lepo, i to svi drugi primećuju i svi drugi vide, samo ponekad mi sami sebi nađemo više zamirki. To mislim da nije pametno, ali dobro, ako je to deo našeg folklora, neka bude, pa ćemo napraviti toga manifestaciju, napravit ćemo jednu manifestaciju od 3 dana da kažemo koliko to nismo dobri, ali rećemo sebi, a nećemo plasirati dalje. Što se tiče plaže, ja moram da kažem da je meni žao što ja sam bio u određenim delovima predstavnik skupštine, to što sam pomenuo i tako dalje, što to nije rešavano pre. Stvarno mi je žao. Neću sada da kažem, ja sam isto verovatno jedan od krivaca, ali zna se ko su to krivci. To su krivci ekonomski interesi, to su krivci zato što je neko zamislio šta god pogleda u Kladovu da bude njegovo privatno. Gospodo, pa to ne može tako. Svet više to ne može da trpi. Generalno, ceo globalistički svet ne može da trpi da građani nemaju nešto svoje. Građani opštine Kladova ovim rešenjem imaju svoju plažu. I što je neko već stavio po narodu da priča među građanima kako će se plaža, sad će bogati neko naplaćivati. Ne. Plaža u tom delu se neće naplaćivati. U tom delu će to lokalna samouprava preko Sportskog saveza reguliše. Tu su mladi momci spasioci, oni to gledaju i sve ono što mi tamo su bove, sve ono smo uložili i gledat ćemo još da kultivišemo i još mnogo toga da doprinesemo, ali uvek ono ima, ali to sve zavisi od nas, od naših konstruktivnih sugestija. Vi imate sajt opštine Kladovo, pa napišite predsjednik opštine, napišite smatramo to i to, neka kažu vama, pa ćete vi nama reći, vi bliže ste, nikakav problem. Znači, ali od nečega mora da se počne. Tako smo i rešili. Ne može niko da bude iznad države Srbije i opštine Kladovo na teritoriji opštine Kladovo. Znači, država Srbija i opština Kladovo. To su dve adrese. Da će neke organizacije, javna preduzeća, državna, čekajte bre, pa na čije je to zemlje?
Ovo je najmirniji i najpitomiji narod u Srbiji, narod koji je davao kroz istoriju Srbiji, samo je davao. Prema tome, molim vas, mi preduzimamo korake da se to rešava i tražimo razumevanje svih nadležnih organa, viših institucija od opštine Kladovo na ozbiljno razumevanje i da nam idu u susret da rešavamo probleme kao što je pitanje i gradske plaže. Na drugoj sednici Skupštine opštine Kladovo usvojen je rebalans budžeta za 2022. godinu. Opštinska kasa punija je za 80 miliona dinara. Ono što je jako bitno, po meni, a i za gledalce i za građane i građanke u svakom slučaju, je da će se novac trošiti namenski. Pa to je intencija. Znači, taj novac nije pao s neba, to je ušteđen novac. To je u prethodnom delu i prošle godine, bile izborne godine i tako dalje, nije se tu trošilo, uštedilo se, pravilo se, znači, red je da se ta sredstva rasporede. Raspodela tih sredstava sigurno uvek je diskutabilan. Svaki rebalans je diskutabilan, uvek možete to. Opet se vraćam na domaće isto, da li ste uložili ovo ili ste uložili ono. Prosto, ali jednostavno, novac poreskih obveznika, novac naših građana, sigurno će biti uložen na pravi mogući način i vodeće se računa o tome. Ja u to čvrsto verujem. Prema tome, rebalans budžeta tehnički je odrađen, to je sve to prošlo. Ovaj drugi deo političke raspodele, jer je budžet realno je politička raspodela, to su projekti koje je neka politička opcija pri izborima. Ovde mi moramo da budemo svesni, ovde je Srpska napredna stranka dobila najviše glasova. Koliko god to sad nekome bilo ovako u politici, kako zamišlja neku politiku? Da neko dobije najviše glasova i da ćemo onda mi tako negde da kažemo, a zašto je ovo ono? Znači, neko je sa nekim programom, vi ste za to glasali. Ja bi voleo da su građani glasali najviše za Socijalističku partiju i za mene, ja sam izašao sa jasnim programom. Predsednik Vučić, Ivica Dačić premijer, Radovan Režnja predsednik opštine. Građani su glasali kako su glasali. Prema tome, na predlog, suštinski predlog budžeta utiče Srpska napredna stranka i to je realno. E, sada normalno mi imamo dogovore, razgovore i tako dalje, ali nećemo mi da zakjeramo sad nekome koji je dobio najveće poverenje građana. To je van pameti. Znači, oni su na tom programu suštinski dobili. Tako da i ovaj rebalans ide u susret tome. Ja mogu za ovo što ste vi pitali konkretno, smatram da je on tehnički, korektno i uz dogovor bio raspoređen. A sada u daljem toku trošenja novca, pa to postoje, brate, svi organi koji postoje u ovoj zemlji, od revizorskih kuća, od internih revizorskih, znači sve se to promenilo zakonski, tako da stepen praćenja tokova novca i raspodele je veoma jasan i transparentan. Kada je reč o trošenju novca, opštinski budžet u poslednje vreme prazne ujedi pasa lutalice, ima li rešenja za taj problem? Pa i taj problem je pokrenut i on će, ja mislim, isto brzo biti rešen. Mislim samo da smo mi tu svi na neki način nemarni. Da još mi smo se smijali onda kad je čuvena Brigitte Bardot počela da štiti se lutalice i tako dalje. To je nama bilo smešno. Evo, sad smo to dočekali. Sada veliki deo budžeta i veliki deo sredstva izdvajamo za to. Mi živimo u svetu kada je značajniji pas lutalica nego neko dete. Nažalost, to je tako. Za neke organizacije. Ja i to poštujem. Mi ćemo to gledati. To se ne može rešiti u dan, dva. Postoje pravila, vi ako nešto pokušate da rešite na način, ja čitam malo u nekoj sad nije bitno opštini, kažu bacali su ih u džakove, tako ih kupili i tako dalje, ono, ali čekajte, da li psi lutalice treba da izgrizu našu decu, da izgrizu stare ljude, da izgrizu nas, vas ujedili, lično na put. Pa, i da sad neko od toga pravi film, da od toga neko pravi ličnu promociju, da od toga neko, on je to zaštitnik, pa ko štiti ovaj narod? Ko štiti ovog građanina, ko ide da mu kupi lekove, ko mu obezbeđuje zdravstvenu zaštitu. Daleko od toga da to ne treba da se ispoštuje, ali preterujemo u nekim stvarima. Ali dobro, pošto preterujemo, onda moramo i lakše da nalazimo najprimerenija zakonska rešenja i ovde je prihvatilište, ne azil. Prvo ćemo da krenemo sa prihvatilištem koji je oročen i lakše su dozvole i lakši je način da se to sredi. Ponudit ćemo verovatno im tom nevladnom sektoru koji se bavi zaštitom pasa lutalica konkretno
i životinja, da i oni učestvuju u tom radu. Na tome se krenulo, to je preuzeo načelnik opštinske uprave i drugi organi iz opštine. Mi smo u tom pravcu krenuli. Ne mogu ja da li sad lično garantujem u danu, ali verovatno će to i to biti ubrzo rešeno, ali pozivam građane da tada svi zajedno krenemo u jedan, ja mislim da će to predsjednik opštine sa kolegama sa regiona, konkretno iz Negotina, da negde na nekom međuprostoru između ove dve opštine napravimo jedan azil koji će biti za obe opštine ili neka od tih rešenja i da to bude na jednom najvišem mogućem nivou po najvišim standardima. Iako su visoke temperature, leto je, što bih rekao ja, pokazalo sve svoje čari u punom smislu. Međutim, vi veoma često na sednicama ukazujete na nešto što se zove, ajde kažemo uslovno, uvezeni problem, dolazi nam zima, čekaju nas brojni problemi. Ima li rešenja, trebaju li građani opštine Kladovo da strahuju kako će imati grejanje, da li će im radijatori u stanovima biti topli? Mislim da građani opštine Kladovo ne bi trebalo da strahuju. Na nama je da to ne bi trebalo, znači da kažemo ne trebaju da strahuju. A da će tu biti velikih napora, sigurno će biti. Ne u Kladovu, bit će u državi, bit će u regionu, bit će u Evropi. Bit će u celom svetu. Za to nije kriva sigurno lokalna samouprava Kladovo, za to sigurno nije kriva država Srbije. I to mora jasno da se zna. Mi smo zemlja koja imamo iskustvo iz kriznih vremena. Mi smo znali u vremenu totalnog embarga Srbije da grejemo građane i da snabdevamo i toplotnom i energijom i vodom i tako dalje. Mislim da sve zavisi od krize koju ne projektuje Srbija, koju ne projektuje opština Kladovo, od krize koja je nametnuta, u kom će pravcu i do kog stepena ona krenuti. Da li vi ste svesni da juče podneo ostavku Johnson, premijer Velike Britanije? O čemu mi sada u ovom svetu pričamo? Jutro se, evo, nesretno, bivši premijer Japana ubijen u atentatu, a ide kampanja. Pazite, to su ozbiljne, u Japanu vam govorim. Znači, Japan je civilizovana zemlja, jeste zemlja samuraja, ali verujte mi da to sigurno nismo očekivali kao građani takvu vest. I kad imate aktuelni rat u Ukrajini, rat ozbiljnih i do sada neviđenih niti razmera, niti načina, niti ovog vida sankcija, ove polarizacije sveta, ajmo, sad treba voziti brod, krmariti brodom i lokalnim i državnim. To je, ljudi, veoma teško, ja vama da kažem. A sad ko misli da može, pitaću ga u oktobru pa da sedne odmah da to krmari i da vozi. Ne možemo mi samo kad su benefiti. Znači, nije kravata, nije suština bavljanja politikom i sekretarica ili službeni auto. Suština je rešavati probleme i izlaziti pred građane. A mi sada normalno na ovoj temperaturi, kad se rashlađujemo na plaži, kad odlazimo na mora, kada je to sve lepo, veselo, ali nas, evo, za mesec dana, za manje od mesec dana je Sveti Ilija, a naš narod dobri je davno, davno rekao o Svetog Ilije, sunce se milije, mi moramo da se pripremimo. Mislim da smo sa nekim rješenjima oko jedinstva u tom pravcu krenuli. Na menadžmentu novom jedinstvo je da to rešava, da se ne bavi trivialnim stvarima, koeficijentima, kom će koja žena gde da bude, šta će da bude, nego su u pitanju prioritet građana. Ne budu li tako rešavali, znate kako? Za sve postoji lek. A ako je, što reče opet naš narod, ljuta rana, ljutu travu ište. Nemoj neko da traži ljutu travu za rešavanje određenih problema, jer ovoga trenutka nema se kud. Nema trulih kompromisa. Verujte, mi sad ulazimo u vreme kad nema trulih kompromisa i određene odluke, evo, živi bili pa videli. Eto, ja ću odmah da vam se zahvalim i da se povučem za svih funkcija ako to tako ne bude. Ne postoje više trulih kompromisi. Posebno po pitanju rukovođenja, po pitanju rada i po pitanju razgovora i usluga građanima. To mora svakome da bude jasno. Ko misli to što je mogao, svaka čast, mešetario malo zove, malo zone i tako dalje, malo preno Arežna rekao, malo rekao Saša Nikolić, malo rekao doktor Boris, pa malo to izmešao, pa promiksao za svoj interes, samo ti prijatelju miksaj, ali kad dođeš, doćeš na red i ja ću te pozovem u TV Duje lično. Zato što više ne može, zato što mi moramo da prvo građanima obezbedimo energiju, a tek da vidimo po kojim cenama. Mi ne znamo u kojim će cenama idu, sve poskupljuje. To je u svetu, to odete u Rumuniju, ne morate dalje. Tu
tu je, što kaže, preko Dunava, da ne kažem preko puta. Iz Evrope dobijamo, eto, od naših prijatelja, evo sad dolaze na odmore, pa nam prenose najsvežije šta je i kako i koje su cene i kako je rešenje određenih problema. Znači, ne može sad neko ko nas je tero na zelenu energiju, na vetroparkove, na razna čudesa, da se zatvaraju termoelektrane, sad on svoje termoelektrane podiže. Sada vam je aktuelno u svijetu, to je paradoks jedan, da u Holandiji ovaj vetrovi krava su veći problem nego nuklearne elektrane. Mislim, taj paradoks je došao u crveno, uopšte svjetski paradoks. I mi ćemo imati, i on se reflektuje, pa i reflektuje se do naše lokalne samouprave. Ali mislim da danas ljudi u lokalnoj samoupravi racionalnije, dogovorno, dokle će to trajati, ja želim da to traje još čvršće i bolje, ne zbog pitanja koalicije, opstanka neke vlasti i tako da, nego za rešavanje, jer posle svega, vidite nešto, ja sam u svom mandatu kao predsjednik opštine imao hiljadogodišnje katastrofalne poplove. Evo, prošlo je, sad će 8 punih godina, je li tako? 2014. 2022. u septembru. Ja sam ponosan na to, posle 8 godina. Razumete? Znači, zato što vi u datom trenutku, vidjet ćemo kakav će problem ova kriza izvesti s jeseni. I mi moramo da budemo racionalni i građani i država i naš neposredni odnos sa državom, neposredni odnos sa vama iz medija, neposredni odnos sa građanima, jer su svi svesni. Svi su svesni. Niko tu nije, da samo može neko da bude zlonameran, ali ja bih zamolio da ta zlonamernost u teškim situacijama gubi bitku. Zato što ljudi u teškim situacijama se opredeljuju za ljude koji rešavaju probleme, koji znaju, umeju i ljudi su od integriteta. A ne ono me rekla, kazala, pa moglo je ovako, moglo onako. Prijatelju, šta si ti mogao? Šta si ti uradio u životu? Gde si ti bio? Da bi ti sad nešto nama, sad tu nešto pričao. Kaže, ja sam tu, imam to konkretno rješenje. Prema tome, ovo pitanje i po pitanju jedinstva, mi smo promijenili menadžment, na menadžmentu jedinstva sada da preduzima. Ako će onda rešava na stari način, ako će onda rešava po nekim principima koji nisu primereni u ovom vremenu, neka izvoli. Ali mi nemamo problem, mi smatramo smo donijeli dobro rješenje. Ali ako treba, mi ćemo i to rješenje promijeniti. Naravno, ali vi ste i tad, kad je izabran Zoran Petrović za direktora javnog preduzeća Jedinstvo, izašli za skupštinsku govornicu i poslali javnu poruku, jasnu poruku, koja, rekli ste, mora da pružimo podršku Jedinstvu, Zoranu Petroviću, menadžmentu tog preduzeća, da bi nam bilo bolje. Nema tu stranačkih nekih tenzija ili prepucavanja? Pa to smo se dogovorili. Ja mislim da će to tako biti. Ali isto molim sve te, tada kad smo svi klimnuli glavom da je tako, da svi koji smo klimnuli glavom i saglasni sa time, da budemo saglasni u narodnom periodu. Od istog Zorana Petrovića i tog menadžmenta i ljudi tamo, jer tamo imamo u jedinstvu, mi imamo čestitih radnika, ozbiljno čestitih radnika. Red je da ti radnici budu nagrađeni, red je da te radnike razumemo, red je da se njima izlazi u susret, red je da jačamo kadrovski to jedinstvo. Znači, prosto ne možemo da sada neko ko tamo ulazi u fekalnu kanalizaciju da bude zapostavljen, da onaj ko je pod klimom sa istim stepenom obrazovanja bude, ne znam, sveta krava, ovaj da bude, ne znam šta, rob iz robovlasničkog društva. Mislim, moramo da vodimo računa. Nažalost, ponekad se neke stvari, ali to je bilo za vreme. Ja oporno vam potvrđujem, dolazi drugo vreme. Da ste vi spremni za to drugo vreme, evo onda dajte malo da mi relaksiramo, a relaksirat ćemo samo na način što više razgovora, ozbiljnih odluka i izvršenja i donošenja tih odluka u praksi i proizvoda. Znači, ljudi očekuju zdrav proizvod. Naravno, da li je u tom pravcu i doneta odluka na julskom zasedanju da se javnom preduzeću Komunalac odobri pravo učešća na radovima za koje nije potrebna javna nabavka? To je po zakonima. Znači, Komunalac je javno komunalno preduzeće. I da bi on obavljao poslove sad na Đerdapu, ta odluka je donesena još 2020. Nažalost, pazite, Đerdap je velika kompanija, EPS je velika kompanija. To je pravno ok da tako ostane i u redu je. Ali se smatra da ta odluka treba da bude ponovljena.
ista odluka, određene kozmetičke, da kažem, izmene i da bude da je komunalac, čiji osnivač Skupštine opštine Kladovo, zadovoljava to. U čemu je problem? Mi smo doneli odluku, komunalac je dobija, komunalac je prosleđuje EPS-u i nastavlja svoj rad. U suprotnom, zašto bi se neko zbog tog papirića, ja ga zovem papirić, to je važna odluka danas, ali on je papirić u jednom moru odluka koje se danas donosi u Srbiji i sa javnim preduzećima, lokalnim javnim preduzećima i tako dalje, državnog nivoa. I vi na osnovu toga ne možete da imate prigovor i vi radite po ugovoru koji je negde cirka 11 miliona na godišnjem nivou. Zašto bi zbog toga sad nešto se izgubilo? Znači, doneli smo korektnu, krajnje brzinski odluku, tako se potrefilo, imamo sedicu i u čemu bi to sad bilo da je zasmetala lokalna samouprava, odnosno da je zasmetala Skupština opštine Kladovo ili odbornici Skupštine opštine Kladovo. I za svi su glasali za to odluku. Naravno, jul i august je period godišnjih odmora, međutim, znajući koliko ste angažovani u poslu koji obavljate, reč je o funkciji predsjednika Skupštine opštine Kladovo, bit će još verovatno sastanaka u ovim letnjim mjesecima, međutim, ono što nam predstoji svakako je i formiranje vlasti na državnom nivou, bolje rečeno Skupštine. Bili ste u prethodnom sazivu narodni poslanik i veoma ste blizu da nastavite tu funkciju. Znajući vas i vaše aktivnosti, nekako vam je milije da budete ovde na lokalu nego u Republičkoj skupštini, ali je to ipak priznanje. I odgovornost, naravno. Ja sam davno rekao, i davno sam govorio, da narodni poslanik, to je po meni u političkom životu nekog lokalnog čoveka koji se bavi politikom, poput mene, poput mnogih drugih, da je biti narodni poslanik, predstavljati građane, mada to je, znate, malo čudno, ne predstavljati ih samo Kladovo. Vete, ne mogu. Ja sa 1.500 glasa iz Kladova koje sam dobio da predstavljam Kladovo. Imali ste podršku iz svih osam opština? Ja sam imao podršku iz svih osam opština i bolje su to prepoznali na onih osam opština, da budem iskren. Jer neko me možda smeta što sam ja, pa neki izvole, bili su drugi. Hajmo da, nemoj da ih nabrajam koji su bili drugi. Ja sam za 6 mjeseci govorio o Kladovu, o svakom selu, više nego oni za 3. Ja trebam toga da se stidim. Ili da to ne kažem. Pa ja nemam sad godine neke koje bi sad ja sad nešto pa ću da budem lažno skroman. Ne, ja sam samo realan. Jer su meni dodelili priznanje najaktivnijeg poslanika za 6 mjeseci. Pa sad, ako je to za 6 mjeseci postignuto, o čemu mi sada pričamo? Narodni poslanik, to je ozbiljna funkcija, odbornik je ozbiljna. Ja to najviše cenim u politiku, ja mogu da izađem iz politike, da ne budem ni poslanik, ni odbornik to, ali to ću vam uvijek reći dok me služi zdrav razum. Ako budem i ja prolupo, onda ću da kažem možda je nešto značajnije. Ne, u politici to je najznačajnije to. Sad što neko voli da bude ministar, neko voli da bude direktor, neko voli da bude ovo ono, ali ja vam kažem, u nomenklaturi vlasti, u demokratskim principima vam je odbornik i ovaj narodni poslanik, to on predstavlja građane, predstavlja narod. Ima priliku da pred širokim auditorijumom kaže u svojoj opštini, da pomene ljude značajne, da pomene problematiku. Pa ja sam govorio ovim putima. Šta vi mislite da to tako biva? Ja sam se, pa vi mislite da je to bilo lako? Ja sam da se zahvaliti predsjedniku Republike i resornom ministarstvu, a da pomenete šta nije završeno, a bilo je kao obećeno ili je to u programu, pa da tim svom diskusijom malo nekoga targirate, pa da ubrzate određeni, pa vam se sada radi Donji Milanovac i preslačenje Donji Milanovac Golubac. Ubrzava se, pogledajte koliko se sada brzo radi u Srbiji, ne zbog mojih diskusija, ali zbog konstruktivnih, ozbiljnih i usmerenih diskusija na određene probleme koje država treba da vidi vašim izlaganjem, a da budu na zadovoljstvo i građana i države Republike Srbije. 11. maja, kada je održana konstitutivna sednica novog saziva Skupštine opštine Kladovo, praktično otvorena je, kako smo rekli u najavi, nova stranica u razvoju ovog našeg kraja. Ide li se u tom pravcu? Krenulo se. Pa vidite, hvala vam na tome što ste vi rekli krenulo se. Ja mislim da smo mi doneli za 2 mjeseca ozbiljne odluke. Ja mislim da su ljudi to dobronamerni prepoznali. Ja mislim da nema tu nekih tonaliteta koji bi to omeli. Ja mislim da intuitivno, ako ne logično, su svi svesni vremena u kome živimo i ono što ne želimo da dođe, ali moramo da budemo spremni. Mislim da je naš posao da idemo u susret vremenu, a ne da vreme nas gazi i da dolazi preko nas. Prema tome, ovo što smo odradili, nadam se da će dati dobre rezultate.
Nadam se da ćemo naići na još veće razumevanje, nadam se da ćemo mi pokazati, lično mi koji donosimo odluke, još više razuma, još više intencije ka vremenima koje dolaze, promišljenosti, da ćemo omogućiti bolje građanima, bolji servis građanima da budemo, daleko od toga da nismo sada nešto dobar servis, ali da budemo još bolji, još u susret i da budu građani svesni da lokalna samouprava je bilo ko, nije fontana želja. Znači, mi moramo da imamo prioritete, mi moramo da znamo šta hoćemo, da znamo pravce, ako je turizam, onda je normalno da kroz turizam napadamo dalje. Ako je nešto drugo, bit će to drugo. U ovome trenutku, na ovom geografskom položaju, na ovom geostrateškom položaju na kojem je Kladovo, to je ovo što sada činimo, radimo i koliko se može. Vi trebate da znate da, evo vi ste mi rekli, ali eto da to je podatak da su u Kladovu rođene 54 bebe do sada. Znači ne možete vi sada da sa tim potencijalom nukleosom očekujete neke pomake kao što imaju ne znam koji gradovi koji su na samom autoputu, koji imaju 100.000 stanovnika i tako dalje. Ali mislim da na osnovu ovoga što smo mi i druga stvar, mi moramo da servisiramo i mnoge sa teritorije naše opštine, njihova domaćinstva, sela gde su im objekti koji su izgradili, a koji su u inostranstvu. Imamo jedan sad intenciju vraćanja tih ljudi zbog ove krize i tako dalje. Mi moramo da idemo bukvalno da razmišljamo na svaki taj pokret koji se dešava, jer pokret koji je mali gore u Evropi i u svetu, on dole do nas dok lokal dođe, on bude ogroman, možda nas pregazi. Da nas ne bi pregazilo vreme, mi moramo da idemo u susret vremena. Hvala vam što ste izdvojili vreme da govorite za televiziju Kladovo. Biće prilike, razgovarat ćemo mi još o aktivnostima vašim i odbornika Skupštine opštine Kladovo. Želim vam puno uspeha u daljem radu, a vama poštovani gledatelji, hvala na pažnji.